Dobar dan, vam se srećan rad. Dajte nam je obuhvat implementirati. Ali to je tačno, da su svi sami i Rusi i Francuzi, svi su krenali u zaštitu. Što se nam da? Da, jedan je Srbi. Marko, što se tu desi? Hoćemo da idemo gore, evo da prođemo. Da, ovo je učmanica, znači ovo učmanica smo dobili na dobro kakve rasprave koje planiramo, znači imamo obrazovne profile tekstilstva i božanstva, tehničke obrazovne mišljenosti i obrazovne materijala, tako da se to koristi na časovnim pratnih nastav. Učenici sami izrazili pomoći. Da. I onda kad smo ocenjivali, znači eksterna komisija koja je bila po područjima vrednovanja, radila se o izdvojima ocenjena sa najvišom osobom, jer su izuzetno zadovoljni i se radili sa nastavnicima. Kad će bude potpuno? Kad će bude potpuno? Bude se nešvačno žvačno. Bude se nešvačno žvačno. 24. Nije, nema. 24. septembra. 24. septembra. Ugovor odgledat ćemo da prvog septembra. Unutra bude sve gotovo. Ili bi malo ostali spodnje razine. U policiji mi imamo trenutno 4 učenika. Važno je, važno je. Ali problem je... Mnogo su daleko, moramo i od bliže.